Danas u Praktičnoj ženi. Talentovana je za muziku, ali i za kuhinju. Pevačica Zejna i njena preslatka ćerka Kjara prave nam uskršnji kolač sa žele bombonama. Napravite neodoljivo čokoladno jaje za Uskrs. Može da bude poklon ili dekoracija, ali nama se najviše dopada kao poslastica. Ideja za farbanje jaja nikad dosta. Mi ih osmišljavamo, a vi birate čija je najoriginalnija. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.